Zdravo svima, ja sam Ana Marija Mitrović i pre svega bih htjela da izrazim jednu veliku zahvalnost profesorici Aleksandri što je smatrala da bi trebalo da se predstavim u ovom njenom projektu. Jedno veliko izvinjenje zbog ambijenta u kome sam, ali prosto, pored svega što sam ja, ja sam i jedno dete iz velike porodice, ogromne porodice. Jedno, to jest najstarije od petoro dece, stvar na koju sam vrlo ponosna i stvar koja me najvratnije načinila ovakvim čovjekom kakav sam. Ukoliko čujete glasove u pozadini, to je neko od mojih ukućana. Prosto nas je u ovom trenutku 13 u kući sa nama i gostima koji su nam tu. Ali evo, daću sve od sebe da se u par minuta predstavim. Ja sam dugogodišnji sportista i reprezentativac, bivši reprezentativac Srbije u karateu, neko koji je ovoj zemlji doneo i svetska i evropska odličija, više od 15 odličija sa evropskih takmičenja i jedno svetsko i preko 300 medalja na domaćem terenu. Iza mene je dugogodišnja sportska karijera, pored toga jedan određeni period radila sam kao trener, to je ono što sam baš ponosna iz razloga što sam negde svoju ličnost našla u radu sa decom, to je ono što mi ispunjava i što prosto mi nikad nije bilo naporno, da pače, bila mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da sa svom tom decom delim i dobre i loše stvari, njihove uspehe u školi, jer pored samog treninga koji su oni imali sa mnom, mi smo imali jedno izuzetno druženje gde sam ja faktički u jednom momentu bila i njihov drug i trener u karateu i neko koji je vodio računa da škola nikako ne zaostaje za sportom. U tom druženju sa decom videla sam da nemaju baš sva deca, da kažem, privilegije u životu da mogu da imaju sve što požele. A i ja kao neko koji je, opet, najstarije od petoro dece, naučila sam da delim. I uglavnom sam delila u životu dobre stvari, ono što je bilo loše bilo je samo moje. Ali sam preko stotinak dece je, da kažem, prošlo kroz moju karate školu i sa njima sam naučila da je svako dete različito i da svako dete ima svoje potrebe. I da su male stvari one koje čine decu srećnom. A onda sam videla da postoje deca koja prosto nemaju neke najosnovnije stvari za život, koja su danima gladna i koja prosto ne mogu da se raduju nekim dečijim stvarima jer ustaju i ležu gladna. U tom nekom momentu odlučila sam da pristupim grupi Obrok za porodicu, koja je krenula sa radom iz Novog Sada i tamo nam je, da kažem, sedište grupe. Ali se u nekom kratkom periodu raširila po mnogim gradovima naše zemlje. Niš je jedan od gradova koji je preuzeo da radi takvu stvar. Pored mene ovde učestvuju ljudi koji su meni bliski. Pre svega moja porodica, zatim tu je moja kuma koja mi svesrdno pomaže u svem ovome. Tu je i moja bivša saradnica Aleksandra koja je otišla za nekim boljim životom van ove zemlje, ali prosto uvek je tu neko u toj grupi ko održava kontinuitet. Mi se bavimo skupljanjem pre svega namirnica i sredstava za ličnu higijenu i radimo po principu javljanja preko Facebook grupe koju imamo. Imamo direktan kontakt i sa donatorima i sa ljudima koji, bukvalno da kažem, primaju tu neku našu pomoć. Veliki, zaista veliki je broj dece kojima smo izmamili osmehe na lice, a posebno u onim momentima kad nađemo torte, gricke i neke sokove za njihove rođendane, jer gro njih nije proslavilo dobar broj rođendana u životu. Mislim da je to najbolja nagrada za ono što mi radimo i to je ono što će nas terati da i dalje budemo deo grupe Obrok za porodicu, kako mene, tako i ljude iz moje najbliže okoline. I zaista sam ponosna na to što sam svojim nekim ulaskom u tu grupu probudila ili dala vetar u leđa mojim bliskim ljudima da i oni krenu istim putem.
Još jednom moram da kažem da iako sam deo ovog projekta koji je profesorica Aleksandra pokrenula, velika mi je čast i zadovoljstvo, ali sebe zaista ne smatram nikakvim herojem. Smatram da negde u srži svakog čoveka jeste da pomogne drugom, jer nismo se rodili da bi bili sami. I prosto uvek je lepše kad nešto podelite s drugima, nekako je veće. A i ona već izlezana floskula, ali vrlo, vrlo, vrlo istinita, je da naše malo nekom zaista znači puno. Tako da ja kao, da kažem, i dugogodišnji sportista i neko ko je iz porodice ima tu neku crtu da deli sa drugima, sam se pronašla kao jedan od administratora grupe Obrok za porodicu i volela bih da se naša priča širi dalje i da bude mnogo više onih koji će nam se javljati sa svojim donacijama, a sve manje onih kojima će naša pomoć biti potrebna. Naš najveći uspeh biće to da oni mogu prosto bez nas da funkcionišu i da sami sebi mogu dovoljno da priušte. Ne znam šta bih još rekla, eto, rekla sam da sam kako se zove, dugogodišnji reprezentativac bila u karateu. Imala sam čast da predstavljam svoju zemlju na mnogim međunarodnim takmičenjima. Sada imam čast da činim neka, da kažem, druga dela koja će pomoći ovoj zemlji. Ja kao pojedinac, to jesu male i sitne stvari, ali ovom prilikom bih htela da pozovem ljude koji će možda videti ovaj klip, da daju neki svoj doprinos, bilo to kroz neku grupu, kroz neki svoj samostalni rad ili kroz bilo koje dobro delo koje učinite u toku dana, daćete svoj doprinos čovečanstvu i planeti Zemlji. Toliko od mene i još jednom hvala puno na pozivu i prilici da budem deo projekta diskretnih heroja i heroina.